Ne mogu da nađem Pazi, ovo može mnogo dobro može dobro da se napravi. Nisam sigurna kaj bih dala. Ovako šminka. Ovo je ovako samo šminka. Pazi, treba, znaš ti koliko čoveče ruku treba da imaš da bi ovako nešto radio, mislim, ovo je katastrofa, da. Okej. Zanimljivo, sviđa mi se. Smatram da treba da dam... Gde su mi parice? Pare. Ko uzeli su mi pare, evo sam. Dajem parice zato što će mnogi brendovi definitivno da dobro zarađaju zbog ovih novih pigmentisanih senki. Ja mislim da će to biti definitivno to. I zašto ne ovih? Moram da dam još jedan ovde. Zato što su boje i ja bih dala i ovo jer bih se ja ovako šminkao svaki dan. Ko su mi? Ušto si ti mene stavila na muki čovečere. Ovo skrivena kamera, ali jeste. Ali nemam nijedan tužić čoveče. Ali stvarno nemam nijedan tužić. Čekaj, ne mogu da... Ne mogu stvarno da nađem neki koji mi je... Stvarno nisam sigurna, stvarno nemam adekvatan ovaj. A namjera su to radili, da, da. Ček, sad ne mogu, sad stane. Okej. Obzirom da ove dve nemaju obrve, welcome to the club. Pa okej mi je. Samo zato što nemaju obrve koje ja. Definitivno. Pa... Ali, gledajte, da ti kažem. Ja sad stvarno ti pričam. Ovo može da bude i zanimljivo. Stvarno. Ako gledamo sa neke fashion strane. Ali mi ne gledamo sa fashion strane, ali tako? Mi to gledamo kako da ćemo nosimo napolje, ali tako? Da, onda, to je taj mind-blowing. Idemo dalje. Da. Ovako. Gliteri, znači, ako bih mogla, cijela bih se u gliterima. Pa isto mi je okej. A možda sam ja ljubomorna zato što nemam obrve. Ma daj, gde može ovo da bude eyeliner, je. Mislim, ti to nosimo svaki dan, ma daj, čovječe. Pa ja se borim 20 godina da izvučem bre eyeliner i sad odjednom dođe moda i sad je eyeliner ovako, mislim, i ona, znači, ona, ono, ne bude se vidio. Ovo mi je cute. Ovo mi je baš cute, ovo mi je baš, totalno mi je cute. Sviđa mi se. Stvarno mi fali jedan ovaj ih. A nema ovako. Saboravila se. Ne, nego ima ovaj. A to? Ovo je sve raznočano. Taj. Gde je? Definitivno. Znači, nisam zadovoljna kako je uradila.
A nije, nije, sta... Ma nije, nemam adekvatan. Ajde neka, ajde nju ćemo da stavimo... Jao, pa ja sam imala ovaj... Pa ja sam imala ovaj... Ko vrati sve nasad. I sve stavi ovo. Neće, neće, neće. Jao, ladno sam imala ta... čekaj, čekaj... Ajde, neka mi ovaj bude... Neka zato što je alien i zato što je face art, neka bude s srcima. Znači, no doubt. Jeffree Star. Kad bi stvarno ovo tako bilo, uživo. Bez Photoshopa i bez blendanja i bez svega. Ali dobro, Jeffrey, ja ne želim da imam problema na YouTube-u, da daću mu sve što treba. Sve tamo pobacajte. Ajde, daću mu Jeffrey-u. Daću Jeffrey-u. I ovo, i ovo. I mislim da, da ovaj, da... Tri. Jer je stvarno napravio pare. Da vidimo dalje. Savršeno, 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 savršeno. Znači, savršeno. Ovo je... A kako da bude mind-blowing i pozitivan, čoveč? Znači, gde mi je? Evo ga. Da.